To je negdje s desne strane napredno. A? To je s desne strane, broj se. Joj. Samo da pročitamo o čemu se radi. Evo ja ću poštovanje svima. Znači, izvršitelji i ove sluge režima, policija, izbacuju stariju gospođu na ulicu, Milicu Baklajić, koja ima 75 godina. A ovo je ulica Milana Bankosića broj 7. Inače, gospođa je majka poginulog borca na ratištu 93. Tako da, bruka i sramota. Mi ćemo sad probamo da uđemo unutra, pošto vjerojatno aktivista ima unutra združene akcije Krov nad glavom, da damo solidarnu podršku vezano za to. Što biste nas upisivali? Zato što ste vi građani koji došli s nekim povodom ovdje, a meni kao... A koji je osnov? Član iz tog zakona, ako može. Osnov za postupanje? Vi kažete prvo zašto ste vi došli. Došli smo, damo solidarnu podršku. Pa, naravno, rekli smo. Da se sa validnim dokumentom legitimišete, mi upišemo podatke za što ste dobijete dokumenta nazivu. Ako smatrate da... Ja povlačem policajca dozno. Dobro. Ukazao, pruženje pomoći, nemate razloga, vidite da sad će svi izaći. Pošteno. Da, znam. Lična karta mi istekla, mogu i to da vam dam, evo, pasoš i ured. Validan dokument, kako god. Dobro. A, nema potrebe, nisam još postao. Što je za njim nas? Petar. Silje god. Pošto je policija odlučila izvršenje. Ako ste čuli, eto, policija je bila kulturna, ljubazna, rekla je da je odluka, verovatno, izvršitelja da se ovo izvršenje odloži. Tako da, eto, verovatno, i ovi ljudi koji su pre nas stigli unutra iz organizacije Krova nad glavom, uspeli su da kažemo, svojim prisustvom nateraju izvršitelja da odustane od ovog izvršenja. Imate u naslovu podatke vezano o kojoj gospođi se radi. Gospođa ima 75 godina, ako sam dobro zapamtio. Inače, majka palog borca iz ratova 93. Traži adresu. Kako? Traži adresu. Nikad do sad nisam tražio. Pa dobro, oni neka rade svoje, brate, tako. Znamo šta je to. Nema veze. Znači, da ovim ljudima na kući posao imate. Marko, nama su rekli da se odlaže. Pa dobro, mislim.
Nama su rekli se odlaže, je li vam? Eto, sad vidjet ćemo da nije da nas neko laže, ali mislim da su izvršitelji otišli sad. Da li... Znači ima tamo policijsko vozilo, ima ovamo policija. Nadamo se da policijski službenici se ne koriste ovaj... dozvoljena sredstva, jer njima je dozvoljeno čak i da lažu. I da lažu na sudu ovaj, i da ne odgovaraju krivično, ali to ćemo još da vidimo. Evo sad vidim da upisuju i Marka. Ostali su verovatno gore. Ispred stana, tako da sačekat ćemo. Evo Zoran kaže, gori ima murije, pa ovi su sad, Zoki, ovi su sad rekli, čuli smo ovaj, da je zvao nekog na telefon kao da silaze dolu. Sad je ovako, samo on, a sad, da li koliko ima policije unutra, ne znamo, ali mi ćemo namerno ovde da stojimo dugo da ovo ne bude totalna obustava i dok se policija ne raziđe. Mada imali su oni fore da se prividno raziđu, a da posle ovaj, se vrate. Tako da, mislim, ako je došlo i do toga da ova država ne može da zaštiti ovaj majku palog borca koji je izgubio život za ovu državu, ja ne znam šta će nam onda država. Bitno je da Vučić danas, ako sam dobro ispratio ovaj, Vučić prima ramu danas, zvanično, tako da se izrazim pravilno. Zbog toga su bile i one zastave koje su ovaj mahom skidane po Beogradu, ali ovaj opet je vršena akcija ovaj u spratnji policije, pa su ponovo kačili. Toliko koliko se Vučić brine. Inače, ovo je live sa Acinog telefona. Meni je profil blokiran. Blokirana nam je stranica, pa ćemo danas po završetku ovog live-a da odemo da posetimo predstavništvo ili ti kooperanta Facebooka u Srbiji. Znači, na lice mesta ćemo da odemo ja i Aca da ih pitamo za zdravlje. Da li oni imaju veze sa tim, da li preko njih nas blokiraju, pošto se docvisti sami koji imao posla sa takvim spam blokadama, gde botovi koordinisano ovaj, napadaju stranicu, pa vas prijavljaju za neke, da ste nešto objavili koje, što nije u skladu sa ovaj... Facebook pravilima i onda vi imate prava da se ovaj, hvala, ovaj imate prava da se žalite i obično te žalbe ono znači postoji neko dogledno vreme kad se to rešava. Nama nije rešena žalba od 5. septembra kada smo dobili ovaj onu blokadu vezano, objavili smo neki snimak sa Cetinja gde je policija. Kome? Kako mu ne vidim? Jel ti... Pa čekaj, šta je sporno ako je izvršenje odloženo, što onda imamo problem da ulazimo, izlazimo iz zgrade? Možda si gore, ali nemojte
A? Poštovanje svima. Pa, mi čim smo došli, odmah su naskočili na nas. Sam traži adrese. Od tebe smo čuli, javio čovjek u komentaru, posle 100 pusta onaj dajme, čovjek kaže, Šulić kaže da je odloženo dole. Pa da, da, ali on najbolje to zna. Ja možeš samo, ako ti si upućen verovatno u situaciju, mi smo pročitali... A što je slučaj, da. Da, ako možeš... Znači, to je, nažalost, strašno, koliko je zapravo ovaj slučaj jednostavan. Poginuli pripadnik MUP-a je 93. godine, čovjek je poginuo na ratištu. Znači oni su kolegu došli da... Da, 98. godine su njegovi roditelji, nakon što su prognani iz Hrvatske posle njegove pogibije su prognani kao i stotini hiljada drugih odatle i onda je 98. njima ministarstvo unutrašnjih poslova ih je uselilo u taj Stančić. Dobro. Vidjet ćete, to je Stančić, to nije bog nešto. I suprug je umeđu vremenu preminuo Milicin, a sada se pojavio poznati tajkun Đorđe Antelj koji iz nekog razloga kaže ovaj stan je zapravo sve vreme bio moj, ja sam to tamo 90 neke dao MUP-u na korišćenje i to meni sad treba. Strašno. I traži nazad i MUP njemu to vraća nazad, a 75-godišnje ženi i majci poginulo pripadnika MUP-a, borca stradalo u ratu 93. godine, kažu da može da, što se njih tiče, ide u samački hotel, u sobičak od 18 kvadrata, ako se dobro sećam, što je kolektivni smeštaj sa zajedničkim mokrim čvorom, to žive momci i policajci. Da. Adekvatno, naravno, za njih, daleko od toga da je na bilo koji način adekvatno za majku poginulog borca koja treba nam je živi starost. Inače, moram vama da... Jednostavna situacija, da. Znači, ministar Vulin potezom olovke rešava ovu situaciju. Da, to što je on od Antelja izgubio stan, to neće se njih dvojica preganjati. To jeste zanimljivo za javnost, ali da. Negde sporedno to pitanje, da. Imajući vidu koliko ovo lako rešilo. Da, ministar treba da je odobri drugi smeštaj u vlasništvu MUP-a. On kaže, ide u samački hotel. Inače, moram i moje da uputim, velika je čast ovo što radite i uglavnom vi gde god se pojavljujete, znači bukvalno to je pravno, što se kaže, u korist ovih ljudi koji su... Objasnit ćemo bilo koji slučaj, nema da. Problema, znači pošto uvijek ima i Abrova sa druge strane, vi se sećate da. Abrova koji su se vodili oko situacije pukovnika Valovića, tako da smo uvijek tu da objasnimo da. I sve te različite napade gde, ono... tračarima, po novinama i po društvenim mrežama pokušava da se napravi situacija da nije onako kako izgleda. Tako da, mislim, koga god zanima bilo koji pojedinačni slučaj, naravno. Da, ali vi, gde se pojavljujete u ime organizacije, znamo da je to ispravna 100% stvar, bukvalno. Da, mi kao organizacija stajemo za toga, da. Da, svaka čast. Da, zapisimo, hvala svima koji ste pratili, ovo je zaista bilo jako... Ništa, ajmo mi da im nespet... velika je čast, ovi ljudi su aktivno, znači sprečavaju iseljenja, ova prinudna, bukvalno znaju i sve pravne osnove, tako da mi kad nas neko obavesti našim prisustvom dođemo da im pomognemo, ne mešemo se u njihovo, tu smo samo kao građani solidarni da se pojavimo našim prisustvom, da im pomognemo, tako da to je to, čuli ste priču. Opa. Neko sad, gledajte, ovo sad maske, to zaboravite zato što ima tu nekih procedura vezano za ovo. Znači nije to sad
da li je to njihovo opredeljenje, da li oni poštuju, ne poštuju, to je sad manje bitno, nego ima neki tu procedura zbog policije. Neka drugačija organizacija, da. Nose maske, to nema veze sa tim. Policija, izvršitelji, vamo tamo, oni mogu da budu tu čak, da bude osnov, da budu fizički uklonjeni zato što su se skupili na jednom mestu, vamo tamo, pa kao, znači, ima tu ljudi koji verovatno i propagiraju ovoj vakcinaciji, ima i ljudi koji ne propagiraju, ali ovi ljudi namerno to rade ili idu u liniju manjeg otpora, da ne bi policija imala osnova nekih drugih, zašto bi ih uklonila kao solidarne građane koji su došli da spreče bukvalno telima izvršenje, tako da evo mi ćemo samo sačekati da se policija stvarno povuče, tako da eto čuli ste i sve. Znači ova policija je došla da iseli majku svog poginulog kolege koji je dao život u ratu 90-ih. Eto, kuda ide ovaj zemlja i kuda ide sve ovo, tako da, ne znam šta da kažem. Neko i dalje maske, pa znate koliko sad su bitne maske. Znači, bitno je da su ljudi... Bolje da nose maske. Da su ljudi fizički sprečili izvršenje ove gospođe da ne izađe na ulicu, tako da nije sve sad Zoran piše pa da, pa mi medijalizacijom cele ove priče i našim prisustvom njima uopšte ne prija to. Jer znate sami da... Zato smo juče i blokirani. I ovo je neverovatno da je bilo oko 1000 ljudi u live-u, ali vidjet ćemo u dan, dva, da se napravi nova stranica i da se solidarno svi pozovete da pređete na drugu stranicu. Jer naš rad i ovo sve ostalo ne može da bude... kako da kažem, da nam prepreka bude njihova moć i cenzura i uticaj ono što mogu da naprave na društvenim mrežama. Znači, samim tim, ako smo već, svi znaju koji je Ujedinjeni narod Srbije i u okviru naših granica i u okviru van granica naše zemlje, da li trebamo da pokleknemo zato što smo dobili blokadu i mog profila i stranice ili bilo čega. Znači, napravit ćemo novu, ko je dosledan, dostojan, ko ima glavu, ko ima kičmu, ko poštuje sve ovo što radimo svi zajedno. Jer pazite, nas je ovde dvoje, a bilo je 1000 ljudi u levu. 1000 ljudi je branilo sad ovu ženu. I to je snaga. Jer to oni prate i glede. I srame se i nije im prijatno zbog toga. Tako da, to su stvari, to je moć. Evo Aca, hoće nešto da vam se... Ja jedva sam došao, pošto sam baš nešto lošeg zdravlja. Evo samo da ispratimo da policija odlazi tamo. Oni su otišli, ovi verovatno se spremaju, vidite kako oni imaju i civilnim vozilom su došli, tako da eto to je to, možda će večeras biti live vezano za temu nove stranice. Evo Aca da vam se obrati. Ljudi, morate shvatiti jednu stvar, znači mi se bavimo svim temama, nema kao neki, ne kažem da ne targetiram, nego ovi su dobili ovo, oni su dobili ono, znači to što su tu neki ljudi sa maskama, to je njihova stvar. I ne interesuje ni vas, ni nas, što su oni sa maskama. Poenta ove priče da se odbrani ova žena da je nisele, a ne da li neko nosi masku ili ne nosi. To je najmanje bitno. I naučite da bitno od nebitnog jednom već odvojite. Znači, to uopšte nije bitno. I da ne živimo na tim podelama, ljudi, da ne živimo na tim podelama, znate i sami da ima većina ljudi koji ide u liniju manjeg otpora. Mi ne trebamo taj narod da osudimo. Ima ljudi koji se vode da su vakcinisani, a nisu vakcinisani jer su iskoristili svoje poznanstvo, vezu ili sitnu korupciju pa su to platili. Nemojte da dozvolite da nam prave tu sad još jednu nizu podela. Ovi su vakcinisani, ovi su nevakcinisani. Vidite i sami šta se dešava u medijima, vidite i sami šta se dešava na tim podelama. Oni profitiraju, tako da vi znate naš stav, javno, znači izrečen i o tome i o tome da, znači, niko od nas nit vakcina, nit ništa, nit koristimo maske, vamo tamo, ali evo i sad smo ovde morali na brzinu pa smo seli u taksi, došli
ovaj čovjek nije teo ni da nam naplati kad je čuo šta, gde idemo, ali nas je zamolio kao makar stavite tu oko vrata masku, kaže, zato što nama, kaže, idu kontrole za nama, zaustavljaju vozilo, kaže, i plaćamo, kaže, i mi kaznu, i naša firma, i sve ostalo, zato što ne, nije mi bio problem. Pa gledajte, ljudi, da li mislite ja koji sam, ono, pa evo, gledajte. Znači, kad moraš negde da je staviš ili bilo šta, da ne bi napravio nekom drugom problemu. Ja inače u državnim institucijama, u policiji imamo tamo, neću ostaviti masku, tu ne mogu da me natere. Ali ako negde ulazim gde ću napraviti problem tim ljudima tamo, i ti ljudi ako me ljubazno zamole ili bilo šta, stavi mi ovde ispod usti, ne stavi mi ni na usta, ni na nos, i ja sam ispoštovao te ljude, ako me razumete. Tako da, eto... To je to. To mi je, ljudi, to. Znači, policija pustite se... te glupe podele i policija se povukla, nema je više. Ovo, sad ćemo mi možda malo i peške da vidimo tu, da osmotrimo kad ugasimo live, gde su oni, jel imaju oni fore da se vrate, to zato su ovi ljudi gore ostali, ono što ste videli, svi su još uvek ostali. Znači, tako da, znamo šta rade, evo sad su krenuli adrese da traže, jer neću da mu dam adresu, nema potrebe za moju adresu, neka zove tamo na centar komand, ako ga interesuje moja adresa, pa nek dobije. Tako da, to je to. Ovo, to je vid represije isto, da se zastraše ljudi. Ne mi, ja neću iz principa da mu da, mogu mi dolaze na kuću ko hoće. I od svih samo nas dvoje smo legitimisani odmah na startu i Marko, ali on je novinar pa njemu laka priča. Ali, da, i njemu se nešto zabranjivali da prođe tamo pa smo morali mi live-om do njega videli. To je to, da se odjavimo pa... Eto. Ljudi, sloga bit će poraz vragu, pozdrav, možda se vidimo večeras u nekom live-u ako mi malo bude bolje. Da umeđu vremenu napravimo novu stranicu, pa da vas pozovemo da odete na tu stranicu i to je to. Vidimo se, ljudi, sloga, bit će poraz vraga.